Ćao ljudi, dobrodošli na Unikiki kanal. Moje ime je Kristina. Moje ime Juna, a danas smo tu sa još jednim Q&A-om. Šta još jednim, kako smo ga zadnji put snimali pre dva meseca, ok? Da. Ali eto, tako sa vremena na vreme, hoćemo da mu uradimo i nešto onako malo ličnije, da se bolje upoznamo. Tako da pitala smo vas na Instagramu da nam postavljate pitanja. Izmolile smo vas da to budu lična pitanja, pošto ćemo fashion Q&A raditi kraja meseca. Da. Niste mnogo htjeli da učestvujete u tome, ali... Da, okej. Okay. Ne, iskreno više vas zanimaju to fashion pitanje i naglasili smo kao lično. Fashion ćemo neki drugi put, ja opet kao milion fashion, mislim nije milion, ali mnogo manje. Da, milion, deset ljudi. Deset ljudi. Da, možemo da uradimo ko foru. To sam htjela da ti predložim, ali sam evo sada sam se setila da radimo jedno mesečno, eto baš možemo krajem meseca da radimo taj fashion Q&A, na primjer. Može, ako ste za, a mislim da ste svi za, pošto non stop dobijamo poruke, da li se ovo sam slaže, Ana, da bi eto to bilo super. Da, to su nam i najčešće uglavnom poruke u DM-u. Dobro! Dobro, sad idemo sa našim ličnim Q&A-om. Ja sam se užala ličnom Q&A-om. I ja sam isto, moram priznati. Snimale zadnji put letos, ja mislim. Da, je bilo. Dobro, pitanje broj 1. Kako uređujete slike za Instagram? To je uvek postavljeno pitanje. Zaista mi ne koristimo ništa posebno za uređivanje slika. U pitanju je najviše Vsko, gdje ubacujemo naš filter. Dakle, na svim fotografijama ubacujemo isti filter, odnosno imamo miks dva filtera. To su M5 i... Dog 1. Da. I uglavnom to radimo da bi nam ceo feed bio u skladu, da bi nam se slike slagale jedne sa drugima. I moramo da priznamo da smo jako zadovoljne. Ponosne. Ja sam Kiki rekla i evo ja stojim iza toga. Jedan od najboljih feedova na Balkanu definitivno je naš. Neću biti skromna zato što je mnogo truda uloženo u to. I mnogo je teško postići tu uniformisanost da sve slike budu iste, a opet se da budu i različite. Da. Tako da, zapratite nas na Instagramu, da sam upisane kao Unikiki. Da. Dakle, kao što smo rekli, u Vsku uglavnom uređujemo, tu podešavamo i svetlo ukoliko treba da posvetlimo ili potamnimo sliku, da je izoštrimo. Pored Vska koristimo i Facetune. Facetune lično ti retko, ali ja to volim da koristim u situacijama kada recimo znate da imam izražene podočnjake, onda ih kao malo sklonim ili kada imam recimo neku bubuljicu. Nije sada da ja tu nešto kao krijem, nego jednostavno da bi slika ispala što bolje i nikada ne preterujem, već onako se trudim uvijek da to bude svedeno. Nekada nam se desi da nam slika ispadne mutna i onda ta opcija sakrivanja nečistoća na licu i na telu pomaže da se malo iščisti slika. To je jedan mali trik koji sam otkrila. Također ono što volimo da koristimo, mislim, generalno, ali ja to radim u Facetune-u, jeste naglašavanje odevnih komada. Dakle, to vam je ono izoštravanje, ali... Samo određene stvari. Da, ali samo određene stvari. Recimo, želim da naglasim minđuše, ja ću malo da pređem tom četkicom preko njih, jednostavno da bi one vama bile vidljivije, jer su recimo one poenta slike. Naprimjer. Kada ste počele da se bavite modom? Otkad sam se rodila. Pa da. Mislim, u suštini, od uvek smo bile zaljubljenice u modu, od uvek nas je to privlačilo. Mene je krenulo baš da privlači u srednjoj školi, ali moment kada smo počele da se bavimo, jeste 2014. Da. Ja sam obožavala modu, bukvalno kako sam se rodila, kako sam, ne znam, druga, treća godina, ja sam već sama sklapala sve i obožavala odeću. I uvijek sam se radovala kada dobijem poklon odjeće, pošto se uglavnom deca ne raduju. Tipa, moj brat je uvijek bio u fazonu kao kada je rođendan, uzme ovako pipne, mekano, neću. Da, neću. Samo što je tvrdo, jer to su kao igračke. Da. E, ja sam volala mekane poklone. Kao, uglavnom, ne vole kada dobiju garderobu i kada dobiju... Pare. Čokoladu sa lešnicima ili čokoladu sa grožđem. Ja sam i dalje ta osoba, ja i dalje nisam odrasla i dalje jedan za ovu prasnu čokoladu bez ničega. Ali strašno me nerviralo kad sam bila mala kad dobio pare. Bukvalno sam u fazonu. Are you kidding me? Stvarno? Ukraši mi mama i tata. Zašto si to uradio? Gde ćete slaviti novu godinu? Inače obožavam vas. Evo, ako iskreno da budem. Čitav život se ono kao nova godina planira jako, jako idemo.
Ja, bukvalno, želim da spavam. Da. Znači, posle ovog vloga se ću samo želiti da spavam. Eventualno bi mi bilo jako drago ako bi odgledala neki film i onda tako kao sam. Cozy. Ali naravno, to se neće desiti. Nemam boje, nastavno. Da. Uvijek napravimo kao za novu godinu plan 5 dana ranije. Da. I to je super ako bude 5 dana ranije. Da, mi isto uvijek pravimo 2 dana ranije. Nikada nemam planove za novu godinu, niti volim da razmišljam o nove godini. Kada mi krenu s onim pitanjima gdje ćeš za novu godinu, 3 mjeseca naprijed, meni ne bude dobro. Ali okej, okay, uglavnom gotivim sve varijante, da li neki izlazak, da li kućna varijanta. Nemam nikakav problem da ostanem sama kod kuće da gledam filmove što ona kaže, čak mi je to jako potrebno. Trenutno ne razmišljamo o novoj godini, već samo o odmazu. I razmišljamo inače o lugu buku, novogodišnji outfit, ali vidjet ćemo, vidjet ćete. Na, ja se stvarno nadam da će moja drugarica preuzeti brigu o novoj godini, da ću moći samo da dam pare za kartu da se pojavim. To bi mi jako trebalo u ovom trenutku, stvarno. Da. Sljedeće pitanje, kada se mislite udavati i imati decu? Izvolite. Mislim, ja iskreno da vam kažem, ja nekako nemam problem da pričam o te stvarima, ja sam onako otvorena. I kada god su me pitali kao poslednji godinu, dve, kao kada ćeš da se udaš, kada ćeš da se udaš, što se tiče prijatelja. Ja sam mi pričala kada diplomiram, kada samo jedan odgovor je imala kada diplomiram. Ja sam je rekla, sama pala, sam sugrila. Ko ti je kriva, bukvalno? Ljudi, što nisi rekla kad diplomiram, pa još malo? Ne, ljudi, kunem vam se. Pravim proslavu svoje diplome u stanu. Kako god je neko ušao na vrata, pitao me kad je svadba? I ja isto. Znači, svi su me žive pitali. Ne, ja sam pitala te zaprosio Nikula ili smo stigli na vrijeme. Ajde, mogu da ispričam na par senica. Uglavnom, svi su toliko to ispotencirali da to nije bilo normalno. Prvo, to večer kada sam slavila diplomu, da je bio moment kada je Nikola otišao sa najboljim drugarom i njegovom devojkom u sobu i zaključao se. I ja sam već onako, nije mi dobro. Ali ko je, onako, znam da nije to, nemoguće mi je da to tako sve brzo i znam da nije u tom fazonu. Ne bi mi to uradio. Ne bi mi to uradio, bukvalno sam mu to rekla. I uglavnom on izlazi sa buketom, ali to nije buket cveće, nego je buket voćki, umočenih čokoladica. U stvari to su bile jagode, banane i ne znam ti nešto umočeno u čokoladu, po toga svega napravljen buket. Nebitno. I on dolazi sa tim. I ja kako sam vidjela taj buket, pošto bi to izgledalo kao ono na filmovima, znate, pa unutra bude neki prsten. Ja on ulazi u kuhinju i to mi daje... Jeste neki prsten unutra? Nije, odmah sam ga pitala, to neki prsten, nemoj mi reći da jeste, molim te. To sam mu bukvalno rekla. I on kaže, pa zar misliš da će da prosim u kuhinji? Ali, scenica pre toga da on ima posvetu na tome i posveta glasi... srećan prelazak sa pitanje kada ćeš diplomirati i na kada ćeš se udati. I tu je meni krenulo srce da radi, da mi ne bude dobro. Ja sam u tom momentu rekla, nemoj mi moment reći da ovdje prsten, molim ti, ne mislim da mi prosiš. I on kao, daj devojko, saberi se, nije to u pitanju. I onda odlazimo mi u Rim svi živi mi kažu, ćete zaprositi tamo, ćete zaprositi tamo. Una mi šalje poruku, čitala sam ti danas horoskop, piše ti... Upropastila sam. Znači, bukvalno, piše ti da ćeš otići na putovanje koje će ti promijeniti život. A majke mi je to pisala, ja mogu da nađe, evo, naći ću link i ostavim ću vam, brate, majke mi. To mi je bio hit. Ja sam znala da se to neće desiti, jer koliko toliko poznam Nikolu, ali to će se desiti uskoro. Ali generalno, ono što sam htjela da kažem da je to... Samo molim te mi, javi iste sekunde da odmah krenemo da tražimo haljine za svadbu, da pripremamo, da vlog radimo. Ja nisam u fazonu da pravim svadbu, ja to uopšte ne gotivim, ali Nikoli je to velika želja, on želi da ispoštuje porodicu i to će se vjerojatno desiti. Go Nikola! Da, ali ja uopšte nisam zainteresovana za tu priču i previše pričam o ovome, ali ono što sam htjela da kažem, pitanje za decu... Sam znaš da previše pričaš o svemu, bukvalno. Da, ne, kažem, previše sam otvorena osoba, ali opet, ono što želim da kažem, ta pitanja koje su previše lične prirode, nisu pristojno zapitati.
pogotovo pitanja za decu, jer vi nikada ne znate u kakvoj nekoj situaciji. Možda neko ne može da ima dete, možda neko ne želi da ima dete i onda stavljate tog nekog u vrlo nezgodnu situaciju. Nekako ja pretpostavljam da ovo pitanje postavila neka mlađa osoba, nekako pa, to liči na, na... Mislim, ja sam takav utisak dobila, da, nisam isto. Ništa ono kao... I ja to samo želim da kažem da, što se mene tiče, vi mene možete pitati što god želite, ali da znate da su to generalno jako nepristojna pitanja i da, da ljudi ne, ne vole da odgovaraju na to. Tako da možda, ovaj, to bukvalno ne pitaju ni najbliži svog najbližeg. A, pitaju! Oni jedva da čekaju da pitaju. Oni su prvi u redu koji pitaju. Ali, oni traži obrazloženje, zašto? Da. Ne znam, meni je trenutno karijera na prvom mestu i nisam razmišljala o tome. Iskreno, ne bih želila da se to desi makar u naredne 4 godine. Ja sam se ja naživala, ali eto, može tako još malo. Voljela bih da sutra ne patim ni za čim, voljela bih da potpuno promenim svoj život kada budem imala porodicu, da budem posvećena njima 100%, a nekako... Da želiš da se ostvariš. Da, i ne želim da mi išta vuče iz prošlosti, nego to je za mene kao neko novo poglavlje i tako onda, je. Ne znam. Da. Želim da završim ovu svoju mladost na adekvatan način, dakle, da. Još da se zezamo. Da, u potpunosti se slažem sa tobom i nazad smo pričali o tome pre neki dan. I to sam rekla i Nikoli, ok, možemo mi recimo da počećemo da živimo zajedno, možemo, dakle. I mislim, to kao udati se, ne da se udam, ali jednostavno da počnemo tu neku svoju životnu etapu, jer se već i vidimo i 5 godina smo zajedno, sve je to ok, ali znači ne želim ništa dalje od toga u naredne 2 godine. Upravo što sam uvijek čekala moment, hajde samo da završim fakultet, da mogu da se posvetim nekim drugim stvarima, poslu. U ovom slučaju, da se posvetim poslu, da se posvetim sebi, kako fizički, tako i psihički, u svakom mogućem smislu. I što ona kaže, prvo morate budete jako zadovoljni sami sobom i da kaže što kaže da ti ništa ne vuče i onda da ideš dalje. Jer ona je to rekla pre neki dan, džabe mi da ja imam 40 godina, imam decu i sve, ostvarena sam na tom polju, ako sam ja nezadovoljna sama sobom, imam frustracije prema mužu i prema deci i prema ljudima na poslu. To je nešto najvratnije što možete da radite, da svoje komplekse i svoje neke frustracije prebacujete na druge ljude koji to nisu zaslužili, a pogotovo na decu koja nisu tražila da se rode, bukvalno vi ste ih sami hteli. Mislim, ili su se desila pa ste vi opet odlučili da ih rodite. Da. Tako da, ne znam, eto, ono što se kaže, nije dete do pence, pa da ga ima svako, stvarno stojim iza toga i kada dođe taj moment, treba da budemo spremni da više nismo mi ti koji su najbitniji, već da. Eto, naša deca, naše potomstvo. Da. Kada sam bila mala, ne mala, mislim mala, kada sam počela da budem jako svesna da se ljudi razlikuju na dobre i na loše, da ima ovakvih i onakvih, i često sam imala priliku da sretnem neke starije ljude koji su onako namrgođeni, pa ovakvi, pa onakvi, i znam da sam rekla sebi, Kristina, obećaj samoj sebi da, da nikada u životu nećeš postati namrgođena baba. A to se upravo radi o tim frustracijama, kompleksima, znači kada ste vi ispunjeni, kada ste srećni, kada ste okruženi ljubavlju, to kad imate podršku, mislim da nikada ne možete da izrastete u takvu osobu, ali prvo treba da napravite oko sebe taj krug koji će da učini srećni. Tako je. Da se vaš kanal ne bavi fashion videima, kakav kontent bi onda snimala? To se obažno vas. Hvala! Hvala puno, ne bih imala kanal. Nikad nisam razmišljala o tome. Ne bih imala kanal. Ne bih. Ja bih možda radila neki talk show. Ili bi možda imala kavera gdje bi pevala. Da. Eto. Da. Eto to. Mada nisam iskoro nikad razmišljala o tome, jer da se nismo bavili, ja ne bih imala isto to što ti kažeš. Da. Dobro. Sljedeći, da se možete zameniti sa nekim likom iz filma ili crtača, ako bi to bio, volim vas najviše. Hvala. To je ista osoba. Okay. Filma. Iz filma Carrie Bradshaw. Mada Zverku bi otkačila. Verujem da ne bi. Ne, ja sam ona ili ide ili ne ide. Ćao. Blair Waldorf, ono, kraj tačka, bukvalno, ali imam tu ja još neke. Mislim, to su sve ribe na isti fazon, generalno, i sve ti kao teenage drama koju ja mnogo gotivim. Okej. Okay. I vi me pitate kada ću se udati. Ne branim nikad, ono.
Nikad. Ona je jedna djeca duši. Da, za ovu ću držim kod još 16 godina. Idemo dalje, na ovo pitanje mi neprijatno. Kristina da priča o faksu kako položiti rimsko i ekonomiju. Evo, Kristina ne može da priča o faksu jer joj ja ne dozvoljavam. Uskoro snima jedan video gdje će vam svašta nešto ispričati o faksu, a za ovo kako položiti, ljudi imate grupe, mislim, ono, šta vam je? Mogu samo da kažem dve rečenice. Ajde. Kao što ne rekla, snimit ćete video, potrudit ću se da ga snimim, jer je nenormalna količina pitanja vezana za fakultet, što nikako nisam očekivala. Ali evo sada za početak, savjet koji mogu da vam dam jeste ništa drugo osim rada. Rada i upornosti. Znači, za bilo koji predmet, za bilo koju godinu, upornost, rad i samo rad. I nikakav, jao Pera uradio ovo, jao Žiko mi uradio ono, jao moram ovo, moram ono. Znači, sedi i uči, to ti je sve. A možda sam sad ispala malo bezobrazno, shvatila sam, ali nije to bilo pojenta. Ne, nije pojenta, da. Ne. Nego imate grupu, to što sam mislila, zato što mnogo ljudi deli svoje iskustva, pa ako vas baš zanima kakav je neki profesor, znači vidite u grupi, sve tamo stoji, mislim, ja sam bila u 16 različitih grupa na pravnom. Sljedeće pitanje, preporuke za Rim, hrana, suveniri. Danas kad izbacujem ovaj video je ponedjeljak, utorak izbacujem vlog iz Rima, tako da ćete sve vidjeti tamo. Okay. Čime se bave vaši roditelji, jeste od njih povukli crtu kreativnosti ili više onu za pravo? Ja moram samo da kažem da mi je jako žao što jednostavno generacija naših roditelja je generacija koja se bavila poslovima koji su im bili nametnuti jem da prežive od strane njihovih roditelja, onda nekako nisu ni imali izbora ni prostora da se bave stvarima koje vole. Moja mama se bavi osiguranjem, moj tata se bavi trgovinom, ali povukla sam crtu od mame. Tačnije, ta crta ide od mog pradede, koji se zvao Ljubisa, moram ovo da ispričam, koji je bio jedan tako kreativan čovjek i sada svaku u našoj porodici kad uradi nešto ono kao super DIY, kao kakav klik, jer mi svi kažemo, ma da, to ti se od Ljubisa, ti si Ljubisa ovo dete. A šta je radio? Ma šta je radio, mrzi kad ustane da upali televizor, uzme štap pa promeni, razumeš kanal ovako. Da, ali stvarno, mislim, moram da pohvalim čovjeka koji je stvarno koristio mozak za neke pametne stvari, da razumeš, olakša sebi. I da. Uvijek imate neke kao idejice, kao nešto da ono... Znaš šta je moja Ljubisa crta? Kako da napravimo pozadinu, uzmi štender, stavi posteljinu, zakači štipaljkama. Uzmi merdevine, stavi kameru na merdevinu, što nije to bruka, ja sam jako ponosna na to što smo mi tako kreativne. Uz pomoć štapa i kanapa. Uz pomoć štapa i kanapa da napraviš sve, tako da je to sve mi to Ljubisalo. Da. Moja mama je završila bezbjednost, tata je završio prava, rade u državnoj službi, odnosno tata mi je otišao pre par dana u penziju. Što se tiče kreativnosti, od mame, tata mi nikako nije kreativa, znači ona je pa kao on, što se tiče estetike, minus 200. Bukvalno otišao je kod mame na posao pre neki dan i kada ga mama vidjela kako otišao obučiti, htjela da ga ubije. Ja kažem, mama, nemoj da se sikiraš, mogu vam ti mogu gore. Tako da je bilo kao ona kao da upravo si, onda se više nije smorila. A mama mi je jako kreativna, ona ima i taj oko za estetiku i smisao, tako da sigurno sam od nje povukla. Ja sam sjetila jednu stvar i sada kad si rekla tata mi je nula kreativan. Moj otac, znači mi smo se smijali, mi smo bukvalno plakali. To je bilo ranije dok smo imali tuš kabinu na kojoj se kači zavesa. I sad mama je oprala zavesu i kaže, tati, ja sam molim ti kao zakači, ono teško mi je, znaš, sad da tu da. Dugo se to kači, dignute ruke, visoko. On čovjek odlazi, znači znate kako to izgleda, to su onako male onako alkice, 100 alkica. I sad vi svako tu provučete kroz zavesu i provučete kroz onu šipku. On je napravio 4 lanca ovako, stojena, i okačio samo 4, sa 4 strane. Znači on ulazio u vrci. On je mogao da izmislio. On je izmislio nov način. Pri tom ti kad se kupaš, tebi zavesa kreće odavde, otprilike. I on ulazi u WC. Šta si ovo uradio? Razumem, mi objasni šta je ovo. To je umetnost. I on kao, što kao? Pa funkcionalno je. Tako da jeste kreativan, ali ono kreativan u minus, na neku površnu stranu. Da, to je isto. Imali smo tako sto nekih ono, izmišljotina. Kad mu mama kaže da priveže ružu da se ne uklembe si, a on uradi ovo, sad ću da vam pokaži. Evo, Bože, gospode. Jesi vidjela to? Yes. Znači, poenta je bila da on zaveže ružu za stup.
da ovaj, kada duva vetar, ruža ne bi pala dole negde. Da. Mislim, ono, islomila se, a nemam internet. Ne znam da ćete moći da vidite, ali on je nju zakačio tako da ona umre od prilike. Znači, obesio je ružu liku. I tako. Da, eto. Pomogli smo kreativno svakako. A ti si pomogli na tatu, boga mi onda. Ma nisam, sve zahvaljujem. Znači, ovaj, moja baba ima izreku za moju mamu, za sve sam te rodila. I onda moja mama ima izreku za mene, za sve sam te rodila. U smislu da... Snalažljiva sam. Da, snalažljiva sam i to je stvarno jedna odlična osobina, u svaki slučaj izbija smak sveta, znam da ću preživjeti, zato što ni od čega mogu da stvarim sve. Ovaj, mislim, ne znam baš, da, ne znam baš sada da kuvam, zato što ono, to me kao nikada nije mi zanimalo. Ali tipa, ja krećem sama, gletujem sama, to sam već pričala. Deda me je naučio kako da ono prespojim kada treba da se stavi ovaj kao... Utičnica, šta? Pa da, znam da povežem utičnicu sa strujom i ono da palite i gasite svetlo i tako neke stvarčice. Da li vam je uvek bitno da ste našminkane? O Bože, ne, uvek mi je bitno da sam ne našminkana. Da. Pričale smo već 100 puta o tome, ono, mrzimo bukvalno šminku. Da. Pa smočila nam se šminka. Mnogo je teška za lice, pogotovo kad snimamo, to je teška šminka i neprijatno mi je. Vidite, stalno, ja počela sam da imam bug da stalno držim nešto ruke ovako. Da, to sam primetila. Po licu, da. Zato što mi je sve tako. Ja da čekam da skinem šminku. I mnogo volim kada dođe neki period kada ništa ne radimo i kada ja ono, imam taj luksus da... Mislim, luksus, sad ja pričam, ja ne moram da se šminkam, ja mogu joj da sednem da šminke, ali kao nije to to. Najviše volim ono da 5 dana spojim bez šminke, znate kako mi se lice lepo očisti. Poče, moram napraviti sebi jedan challenge, da ću nestano da budem šminke. Koja vam je omiljena boja i koje boje najviše volite da kombinujete? Omiljena boja, golubije plava, boju koju najviše volim da kombinujem, bela bukvalno ono. I u zadnje vreme krem, ali bela. Volim jako bronzane te neke tonove i u suštini nemam sad neku određenu kombinaciju boja koju baš potivim. Sljedeće pitanje, kada će lookbook, to su vaši moji omiljeni videi na vašem kanalu i moram da kažem da ste najbolje na našoj sceni. Hvala. Iskreno, taj lookbook je tip videa koji nismo mi izmislili, mi smo to videli od nekih stranih youtuberki. Da, kod desi smo to videli, da. Da, i onda smo otkrile i The Line Up, dve devojke koje su radile to isto. Bili smo u fazonu tebra, kako je ovo dobro, moramo i mi. To nema kod nas, mi to moramo da radimo. Tako da, to je bio treći video na našem kanalu, znači mi smo to odmah od samog starta krenule. I iskreno, jesu mnogo su dobri, ali to je ono... To je video kao... Krvi znoj, bukvalno. Najveći problem je tu što mi nemamo sada neka sredstva, a za to vam treba mnogo sredstava. Tu neko mora da vas snima, neko mora da vas slika, morate da imate prostor gde ćete to da uraditi, jer mi ne možemo to ovdje uraditi. Lokacija, garderoba, osvetljenje, rekviziti, da smislite priču, gomiletina nekih stvari koja mora da se poklopi. Taj dan vi morate da budete lepi, da budete kreativni, da imate to nešto, da kao plenite. Sad svi ti faktori dok se poklope, to je baš ono jebato. Jeste, stvarno jako komplikovano, ali mi to najviše volimo da radimo. Iz malo pre nabrojenih razloga radimo to retko, jer kada to radimo još želimo da bude uvek bolji od prethodnog. Ali već smo rekli u ovom vlogmasu, da, nadamo se lookbooku, tako da... Mi smo vam planirale dva, tako da vidjet ćemo samo, problem sad je što je hladno, ne možemo da snimamo na polju, tako da moramo da nađemo neke predobre lokacije da tamo bude toplo. Neki hotel, nešto, vidjet ćemo. Nadamo se, ako znate nekoga ko bi vam izašao u susret, spojite nas. Ko ima neki restoran, kafić, hotel, hostel, nebitno. Ja bih baš sada htjela hotel za ovo. Ja bih isto htjela hotel, da. Inače, pikirala sam Amsterdam. Nemoj da pričaš, ajde. Pa možda znaju nekog ko zna nekog u Amsterdamu da nam pomognu. Hoću u Amsterdam, mnogo mi se sviđa, taj interijer i baš se nekako slažu uz nas i sve to što smo zamislile. Tako da, ne znam, vidjet ćemo svakako da li to može. Ovo je kao očenički poziv. Očenički poziv da nam neko slijedi Amsterdam. Da, ajmo dalje. Krajem godine idem u Pariz, htjela bi da mi date možda koji modni savjet šta da kombinujem. Nas dve smo bili u Parizu prošle godine i bile smo, šta je rekla, kada ide krajem godine, ove, ok, znači zimski period. Mi smo bili u februaru, isto bio tako neki zimski period.
Tako da možeš da vidiš, na našem Instagramu ima kombinacija, ali mi smo i na Mi Sada kanalu izbacili tri videa iz Pariza. Šta se nosilo tamo, a ne, do, ne, samo u stvari jedna smo. Imale smo window shopping i imale smo modernu ulicu na Pariza. Iskreno, po mene baš dobri videi, tako da tamo možda pronaćiš inspiraciju. Mislim, generalno šta nositi, nešto romantično, nežno, kakav je sam. Francuski šif, da, to je ono što, što beretkice, neke kapice, tako je. Fancy crveni karmi, da, prvi rukavi, karneri, da, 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 to je to. A kako izaći iz takozvane zone komfora i uneti nešto sveže u svoj stil, crno mi je svaki dan? Pa to je samo do tebe, kada ti odlučiš da ti želiš da promijeniš svoj stil i naravno kada se ti budeš osjećala kao da možeš da izneseš nešto drugo, ti ćeš to tada i uraditi. Mislim, ne postoje nikakav magičan štapić, mislim da je generalno sve do nas. Kao ono, napriš presjek u svom životu, idemo novi list, e sad ću ovako. Ja sam isto nosila baš dosta crnu boju, crno i crveno su ono bukvalno bile moje boje. I onda nekako, ne znam, kako smo krenule da radimo sve ovo, malo po malo, krenula sam ja da se otvaram. Ja to sad može i da me vidite u zelenom, plavom, crvenom, ljubičastom, mislim. U 150 boju, pa, jedno. Već imate taj video na Mi Sedam kanalu, ali će Una 12. izbaciti video gdje će vam malo opširnije pričati o tome, tako da ostani uz nas. E, kada ćete snimati winter morning rutinu? Nikad. Jer mi nismo snimile ni nikakvu godišnju winter rutinu, ništa. Biće slično nešto. Biće nešto slično i to mnogo dobro. Kako ste odlučile da se bavite modom i da li mislite da u Srbiji može da se zarađuje od toga? Ne. Kako smo odlučile, ispričale smo tu priču 100 puta, jednostavno volele smo, htjele smo, što da ne. Da. A da li u Srbiji može da se zarađuje od toga? Pa ovako, ja čvrsto verujem da može i trenutno ne može. Trenutno je to na jedno onako vrlo jadnom nivou, iskreno da vam kažem. Mislim, nema zato što vam da izmišljam, vi to svi znate kako naša modna industrija ovdje funkcioniše. Ali ako može svuda drugde, moći će i kod nas. I ja se bukvalno osjećam kao da sam ja ovdje na nekoj misiji. Da. Znači ovako, mi ćemo napraviti da može. Svi ljudi će ovdje voliti modu i svi ljudi će voliti da se oblače. I Srbija će biti jedna takva fashion prestonica. Novi Pariz, mislim, novi Milano. Novi Milano, novi Pariz, novi New York, novi Kopenhagen. I stvarno verujem u to i to je bukvalno razlog zašto mi ovo radimo, jer Srbija to može. Ne samo da. Srbija, cijel Balkan. Cijel Balkan, da. I mnogo mi je žao što je to toliko kod nas zapostavljeno, ali kasnije. Ali, da, što se tiče kao te kao poslovnih modnih stvari, ovaj, uvek smo u zaostatku, jednostavno svijetu je to sve mnogo drugačije. Naprednije. Da, naprednije, pa i sam internet i društvene mreže su kod nas tek kasnije uzele maha, sve to ide sporo. Međutim, kada govorimo o ljudima, mislim da ljudi u Srbiji generalno na Balkanu imaju itekako dobar potencijal za to, jer smo mi generalno narod koji voli da bude sređen, koji vodi računa o sebi. Znate, sami kada dođu stranci pa kad vide recimo naše žene, ali to se ne odnosi samo na žene, nego i na muškarce, kad kažu jao, kako su lepe žene, kako vode računa o sebi. Tako da mislim da to dovoljno govori i da njihov sam utisak o nama i stvarno mislim, opet kažem, da smo na dobrom putu ka tome. Jeste, takav nam je mentalitet, ali moram da kažem da nam je mentalitet mnogo iskompleksiran. To jest. A to je ono što mi hoćemo da promijenimo, da ne mora sve da bude firmirano, da bi ono kao, nije lepo sve što je firmirano. Da. Sedi sa nadpisom Tommy Hilfiger. Ovdje se samo. Ok, ovaj slučaj, neće nikad ne nosim nikakve natpise i firme, ali ova rolka je jako lepa. Da, a dobro, možeš ti da nosiš natpise i firme, ali... Generalno si... izbjegavam zato što konstantno pokušavam da pokažem da ne mora. Da. Da ne mora ništa, znači ne moraš ni jednu, ni logo ne moraš da imaš da bi bio lepo vuče. Tako je. Problem veliki kod našeg naroda jeste što oni kupuju brendiranu stvar, samo zato što je brendirana i moraju da naglase koliko su to mnogo platili. Ima jedna priča, neki momak koji je vozio Nike, to je bilo još pre nekoliko godina, kaže ne mogu da prodam stvari koje imaju mali znak, zato što naš narod voli da kupi kada sve to se vidi. Kad sam platio, da se vidi da sam ga platio. Naravno, da. Tako da, eto, to vam je cijela poenta. Za koji brend biste voljele da radite, pa čak i besplatno? Ja bih voljela...
Šta je sad? Kako neka igračka. Da. Pa trenutno sam najviše onako zalepljena za botegicu i za Jacques Musa, zato što, mislim, to su kao aksesuari i cipele. Baš mi se cijela ta estetika sviđa, ono, baš mi je moćno, jako moćno. I ima tu, mislim, ono, klasike sve one firme. Da. Da. Mona, kad govorimo o domaćim brendovima, složile smo se da je to Mona, zato što su oni napravili takav preokret da to nigde do sada nisam zapazila i mislim da je to na našem području jako teško. Oni su uvijek bili nekako pruža kvalitet, ali sami znate da je njihova garderoba bila prilagođena za starije gospođe i gospodu i oni su odlučili da idu u skladu sa vremenom i da skoro promene svoju publiku, svoje kolekcije. Sada njihov brend pruža sve za svakoga, i za mlade i za starije. Neverovatno su trendi, kao da su neka prestižna, najprestižnija modna kuća iz Njujorka. Eto, oni meni sada tako izgledaju, baš ono visok nivo. Da, ja uopšte nisam tako razmišljala o tome, ali sad kad tako sve poređaš, slažem se i jesti stvarno svaka im čast. Ne, to je stvarno, znate koliko to teško ovdje uraditi, mislim ja oni su promijenili i... Čuješ Nikola. Da, oni su promijenili i način prezentacije i promociju, da, jesu, i kolekcije, da, da, i fotografiju, i društvene mreže, angažovali su blogere, oni su sada sve uradili ono što moraju da urade. Da se iščupaju, da budu u skladu sa vremenom, da jednostavno prodaju, eto. Da. Moram samo da dodam, opsednuta sam Ana Ljubinković. Koji su vaši najveći uspjesi u ovoj godini i šta očekujete od sljedeće? Najveći uspjesi, to je jako teško pitanje. Ali je mnogo dobro pitanje. Je mnogo, mnogo dobro pitanje. Ova godina je zaista bila fenomenalna i za nas zajedno i pojedinačno, što se tiče i prijateljstva i emocije, odnosno emotivne strane, i poslovne, i životnih događaja, odnosa, doživljaja, svega, znači toliko putovanja, na primjer ja sam završila fakultet, ljubav cveta, posao, nešto što je počelo da ide uzavito. Da se ne urekne. Da, posao koji je napokon posle 5 godina rada, koliko toliko, ne dešava se sad, ne znam, nekako ludilo, ali dešavate se vi koji primetite naš rad i koji nam kažete bravo, na to mislim kada kažem uspjeh u poslovnom smislu. Dobro, nije malo stvar. Mi stalno radimo jednu stvar, to je podcenjujemo sve što smo uradile. Nije mala stvar, mnogo smo se digle, mnogo ste vi počeli više da učestvujete, imamo mnogo dobar feedback i stalno pričam kako imamo neverovatno kvalitetnu platformu ovdje, iako nas nema puno, imamo nekako tako dobar i kvalitetan odnos sa vama i vi sa nama, što je velika stvar. Mi to nismo imali prošle godine. Tako da ja sam stvarno jako zadovoljna što se tiče tog poslovnog plana. Nisam ove godine imala putovanja, ali rekao sam i na početku godine da... Ovo je meni bila godina kao neka prekretnica gdje sam ja rešila da sredim neke stvari u svom životu kako bi ih rasterećeno ušlo u novu deceniju. I cijele godine sam radila na tome. Napravila sam spisak kao stvari koje treba da uradim i ugotovo sve su precrtane. Tako da jako sam ponosna. I to je, kada vi pogledate taj spisak sada u decembru na kraju godine, nevjerovatan je osjećaj. Bukvalno wow. Da. Tako da predlažem da to uradite jer ja to radim recimo zadnje 4 godine unazad i mnogo je dobra stvar. I pritom stalno imate pred očima kao sve ono što ste zacrtali i dobro ćete se osjećati, jako uspješno. Da, ako to uradite. Da. Da, ja sam ove godine promijenila fakultet, zatvorila neka vrata u svom životu, eto, radile smo puno. Svašta se dešavalo. Svašta nešto, da. Svašta nešto. Ove godine smo imali Alo Bre video koji je došao do 100.000. Video! Tačnije 140. Tako je. I dva su na pomolu. Jedan sa 97.000 i jedan sa 92.000. Da, ajmo jako. Šta očekujemo? Očekujemo duplo ovoliko. Troduplo ovoliko i radit ćemo jako, jako na tome.
Ne smatramo da ništa treba da nam, da ne očekujemo da će nešto da nam dođe tako što džabeleberimo, zaista smatramo da treba mnogo ja da radimo. Ja ne želim ništa da mi padne s neba zato što nije moje i nemam taj osjećaj. Da. I uvijek sam pričala, želim da se ništa ne dogodi preko noći i želim da svoje malo carstvo izgradimo na stabilnim nogama. Makar radila još 10 godina. Saista, mislim, mi da ne verujemo u ovu našu priču, mi bismo odustale pre 3 godine. Iako nemamo ono što drugi imaju, opet nam je to i okej, zato što smo mi jedine koja rade ovakvu stvar i mi bukvalno krčimo put i slobodno mogu to da kažem, jer da, imam oni vlogerke ovde gomilu, postoji gomila devojaka koja se izjašnjava da radi modu, ali da one zapravo ne rade modu, nego rade lifestyle. Da. A kod nas uglavnom imate 90% videa su nam samo modni. Yes. Tako da ovo je jedan pravi modni kanal i prvi na našim prostorima i let's make a history, kraj videa. Da. Uglavnom... A kako kraj videa? Šta sad uglavnom? Kažem kraj videa, kraj videa. Kraj videa! Kraj videa! Ljubimo vas puno, vidimo se već sutra. Šta nam je sutra? Sutra sreda, je... Rim. Da. Vidimo se u Rimu. Ljubimo vas, ćao. Ćao.